Grupa od 20 devojčica uzrasta od 7 do 14 godina, članica plesnog kluba Swan Dance Company, osvojila je prvo mesto u kategoriji hip-hop formacije na regionalnom takmičenju u plesu u Nišu. Treniram već 2 godine i ovo mi nije prvo takmičenje. I čime ste se predstavile na takmičenju u Nišu? Hip-hop formacija. Bilo je prelepo i zabavno. Pripremali smo se 2 puta nedeljno za tu koreografiju i zadovoljna sam prvim mjestom. Je li ti ovo prvo takmičenje? Nije. Gde si još bila na takmičenjima? U Beogradu, Pirotu i u Vlasotincu. Na ovom takmičenju u Nišu, kakva je bila ta koreografija? Koreografija je bila zabavna, u pitanju je hip-hop formacija dece i baš je bila zanimljiva. Moja omiljena vrsta plesa je jazz ballet. Jesi nastupala i u toj kategoriji na nekim takmičenjima? Da. I mislim da je ples nešto gde možeš da pokažeš svoje osjećanja i da je baš zabavan. Trener Ivana Ignjatović kaže da je takmičenje u Nišu okupilo brojne klubove iz regiona. Dodaje da su deca veoma zainteresovana za ples i konkretno za hip-hop. Veoma dinamičan ples, veoma je dobar za koordinaciju deca. Mi ovde godine imamo cilj da im poradimo na toj koordinaciji, zato više forsiramo hip-hop, ali sledeće godine sa ovom grupom planiramo da radimo baletske tehnike. Kasnije deca se opredele da li će hip-hop ili balet, šta ih više interesuje. Regionalno plesno takmičenje Ni Dance Fest prvo je ovo sezonsko takmičenje na kome je učestvovao Pirotski klub. Organizovano je pod sloganom Ples je stanje uma. Pirotskom klubu Svon predstoje takmičenje na plesnoj olimpijadi u Nišu i danima igre u Beloj Palanci. Klub će tokom leta 4. godinu za redom organizovati besplatnu školu plesa Summer Dance Experience.